kako izgledam? A jesu bili ovi s televizije? Bili su. Gotovo je, sve potpisano, završeno. Da, oni prenose za TV, a ja ekskluzivno za radio, je li tako? Ne, boga mi, nego oni su potpisali sva prava, to je državna radio televizija i to je to. Ali šefe! Šta je, pa ali vidi, to je sad došlo vreme biznisa, to su mediji, sitna riba, pljuckavica, otpada, gotovo. Ali ne možete tako, mi smo bili uvek uz vas, mi smo bili vaši neobjektivni navijači. Ja sam vas hvalila i kad vam se publika smejala, malobrojna publika. Nemojte tako da nas ostavite. Jovanka. Vi ste slučajno došli u prvu ligu. Povedite i nas da pobedimo zajedno. Jovanka. Vidi. Nemo da plačeš, bre. Što plačeš, Jovanka? Pa ja ništa drugo nemam, ni kučeta, ni mačeta. A šta misliš da ćemo da te ostavimo na ulici tako? Pa, kakav bi ja to bio čovek? Ideš sa nama. Gde? Pičimo gore idemo. Bićeš... PR ćeš biti. Šta? PR, bre. Ima da budeš direktorica kluba za medije, odnosi s javnošću. Unapređujem te, ženo. Ja? Ti. Zovem novinare. Odgovaram na intervjue, zakazujem gostovanja. Je li to? To, sve to. Ti samo to radiš. Hvala, šefe. Hvala, dragi Iko. Zovi me Ilija. Naravno. Ajde, bre, se drogiramo, bre. Šta pričaš? Ajde, idemo. Ajmo. Ajde, drogijana, bre, ajde. Muzikica i... Drogijana malo, jemo. Idemo, Jovanka, pusti se, bre. Ajmo. Ajde, za prvu ligu nek ide život. Šmrkni, slobodno, bre, šmrkni, bre. Tako, Jovanka. Ajde, idemo. Što ovo slatko? Pa ubija, bre, šta ti je ta? Prah, vanili, šećer, bre. Deluje, a? Deluje, a? Ej, kako da ne deluje? Rokaj, ajde. Idemo! Letimo! Sedi tamo. Dobro. Čete naočare, da bolje... Vinite. Pušite? Ne, ne puši. Mislim, pušio sam do 12. A onda sam batalio. Između ostalog, imamo ovde račun za ceo paket šibica. Šta će vam šibice ako ne pušite? Pa šibice mi koristimo da pravimo Eiffelove kule od pali drvaca, ono. Znate, kao u vojsci, ono. Ne znam. A šta pravite od najskupljih kubanskih tompusa? Šta imate računa? Fiskalni. Jeste, ozna sve doznata. Slušajte, Srdiću, dosta je meni vas kriminalaca, prevaranata, lažnih menadžera i lopova. Ja sam 15 godina tražio da se zakon promeni, da možda nam se sudi po kratkom postupku. I najzad, ova se vlast setila da ga donese. Čekaj, u kakvom zakonu to govorite, šta? Zakon o kratkom postupku, da po tom zakonu ti pričam. Nema više razvlačenja predmeta godinama, nema više zastarelih slučajeva, sad sečem u korenu, odmah, ti, gotovo! Obogatite se, bre, za mesec dana zgrnete milione. Čije milione, a? Čisto milioni! Jesi ti zaradio te cigare? I čim parama je to plaćeno? I što je najvažnije, šta je tim parama plaćeno? Oni tvoji krivonogi mamlazi. Jel to? To ste u pravu 100%. Oni stvarno s futbolom nemaju pojma. Ja moram se trudim. Oni su bre nula za futbol. Ako nemaju pojma, ko to plaća i zašto? To ću ja da ti kažem zašto plaća.
plaćaju isti oni lopovi kao što si ti. Oni plate, ti vratiš, uzmeš proviziju, vratiš glavnicu, pa se onda državne pare preliju malo u tvoj džep, a mnogo u njihov. Priznaj. Priznaću, sve ću da priznam ja. Mravović, ja priznaš. Kad te budemo stavili pred zidima, pevaš ko Bela Lala. Čekajte, pred kakav zid? Sport je trebalo da bude nešto lepo, nešto zdravo, da se omladina vaspitava. A vi ste od toga napravili kockarnicu. Kazino, bre, jesmo vam izgradili i stadione, i tribine, i svlačionice, pustili vas ovako šantave u prvu ligu. Ne, to vama nije dosta, vi ćete još, vi ćete pare. A, e pa neće moći. Neće moći. Pa neće moći, ja kažem da neće moći, zašto bi moglo? I zato će sad da saznaš šta pravda ima da ti kaže. Pare koje si dobio od prve lige, uzeo si neovlašćeno i strpao sebi u džep, jel tako? Imaš čoveka u banci, to je šema. Jeste, što je, jeste, imam čovek u banci. Pa si onda za te pare kupio te tompuse, garderobu, likere, jel tako? Pa jeste, taš. Nisi kupio ništa veliko. Nisam, kakvi, samo sitnice. Nisi kupio neki brod. Pa ne, mislim. Avion. Sitnice sam. Sitnice. A znaš zašto? Zato što si morao da im vratiš keš. Uvima što su ti dali. Ne, sa kešom nemam nikakve veze. Priznajem, teo sam da kupim jedan Volkswagen, mali onako Volkswagen, to sam teo da kupim to. I jedan mali čamac, to sam teo, priznajem. Onako kao neki jaht, jedrenjak neki, tako nešto. Lažeš, Srdiću, što ono kaže naš narod, lažeš ko lopov. Te laže. Zato će da nastradaš. Veliku žrtvu će napraviš zbog male provizije. Zaklo si vola. Nema streljanja. Nema streljanja. Nema streljanja. Šta napravi, majko mila? Nema streljanja. Ja. Familio, peste familio. Šta ovde se slavi neki rođendan, ha? Bez mene slavite, ha? Za malo da me streljaju, ali nema streljanja. Nema. Juh, baš sam se nešto umorio, mnogo sam se umorio. Znaš, baš bi, malo bi da prilegnem, ako može. Samo malo da prilegnem, da se malo odmori, da malo prilegnem. Ilija. Čekaj, jesam to spavao, ha? Uš, čo sam se... Znaš koliko sam se dobro naspavao? Koliko sam spavao? Na 2 sata, ha? Tako? Čekaj, kako se dobro osjećam nekako... Uš, snažan. Samo sam gladan. Užasno sam gladan. Evo, Cigo, daj ako možeš, donesi nešto za jelo. Tako sam ogladneo, strašno sam ogladneo. Idem u stvari prvo da operem zube. Kažem, spremili su streljački vod za onog direktora Partizana. Ima ga izbuše kao kantu će da ga izbuše. Nego sudija me nešto pitao, ne mogu setim. Za onaj liker. Sudija me pitao za liker. Kaže, ko je popio pola likera? Ali ko je popio pola likera? I čekaj, ajde, donesi mi liker da popijem sad, posle ručka. Ja sam ručao, ne, ja sam spavao. Da, donesi mi liker posle spavanja, a sad ću da ručam. Hajde, jedite. Lila, sine. Ne mogu. Tata. Pijem kafu. A, kafu. Šeki, sine. Jesi tiho odneo tati sve, on se sad kasnije budi. Odneo sam majko kafu, sok, džem, puter, novine, sve što... Koje novine? Pa one što on čita, onaj, kak zove ono, Blam. Jao, meni. Šta je bilo? Pa, ko ti je rekao da mu nosiš novine? Ko?
Tata je jedva uspeo da vrati sav novac. I tako smo mi za dlaku izbjegli izbacivanje iz takmičenja. Naš klub je mogao ponovo da nastavi svoj zvezdani uspon. Kako je ikad to tako poetično rekao. Ali ima jedna pozitivna stvar u cijeloj ovoj situaciji, a to je tišina. Tišina je zavladala našim terenom jer je Ika konačno prestao da urla. Cigo!